Šta je Gagula, praćeno se Šarančić, a? Šta eto? Volkswagen ima korporaciju sa Seatom i Fordom, pa su po platformi tog auta napravili Alhambru i Galaxy. Dobro mu je to što su sedišta zasebna i možeš sve da povadiš i da ubaciš bukvalno bilo šta unutra. To vozilo se često koristi i za prevoz putnika jer je bukvalno kao kombi unutra. Mali je potrošač pregleda na auto i interijer je korektno urađen. Sve u svemu, ako je dobro održavan, dobra je kupovina. Pa, drago mi je što si pohvalio moj izbor. Rekao sam ako je okej održavan. Pa da počnemo. Tvoj auto je prilično opucan. Ocepano vozačevo sedište, kuka mu je prilično izlizana, znači da je prešao Boga oca sigurno. Kablovi u svim vratima znaju da prekidaju. Kutija osigurača zna da se upali samo od sebe. Poluge brisača se kvare. Čest problem sa kočnicama. Svetla znaju sama da se upale zbog običajnih problema sa elektronikom. A ima i nešto što je posebno poznato kod tog modela. Jel nešto dobro? Nije dobro, ali možda to ostavi na putu. A znam, plivajući zamajac u redu. Zamajac se podrazumeva moj Gangula, to je Wagen ipak, ali postoji još nešto, a to je pogonska poluosovina. Da, da ispadne iz ose, to je da se pokrivi. Ume da ošteti zube u flanšni i da se okrene i onda ostaješ bez pogona. Možeš uzeti zamjensku koju će te služiti par hiljada, ali preporuka je da se uzme ceo set koji će te koštati od 500 do 800 evropljana. Blaža varijanta SKF koji u kvalitetu košta oko 300 evra. Praćno se Šarančić, Gangula. Nije moj auto krš. Pisalo je nov na oglas Suzuki. Ovo je bio samo san. Pa da počnemo.